Dragi moji, evo novog videa za vas. Ako želite da mi pružite podršku, lajkujte ga, a moj kanal pratite. Klik na prati je besplatan. A u ovom videu saznaćete kako da negujete amarilis na otvorenom, a kako u zatvorenom prostoru. Mnogi ljudi uzgajaju lukovice amarilisa da bi biljke cvetale u zatvorenom prostoru zimi, iako lukovice mogu cvetati i u drugim periodima godine. Biljke amarilisa imaju trakaste listove i ogromne cvetove u obliku ljiljan truba. Cvetovi su obično tamno crveni, ružičasti, beli ili mešavina ovih boja. Postoje amarilisi i u roze boji. Amarilis može cvetati 7 nedelja, ali i duže. Ima komponente u lukovicama, listovima i stabljikama koje su toksične za ljude i kućne ljubimce, zbog toga budite oprezni. Nega amarilisa se može razlikovati u zavisnosti da li ga uzgajate u zatvorenom ili na otvorenom prostoru. Evo kako da uzgajate amarilis u zatvorenom prostoru tokom cele godine. Napunite saksiju mešavinom za saksije koja je dobro drenirana. Zatim posadite lukovicu amarilisa tako da gornji deo bude van zemlje. Van saksije treba da bude 1/3 dužine lukovice. Treba ih posaditi 12 nedelja pre nego što želite da vam cvetaju. U saksiju postavite i bambusov štap kao oslonac. Amarilis u zatvorenom prostoru voli direktno jutarnje sunce, ali i jako indirektno svetlo popodne. Održavajte zemlju vlažnom, ali ne previše mokrom. Debela cvetna stabljika treba da izbije u roku od nekoliko nedelja nakon sadnje. Kako cvetna stabljika sazreva, tako će uslediti pljosnati listovi ove biljke. Okrećite saksiju svakih nekoliko dana tako da cvetna stabljika bude ravnomerno izložena sunčevoj svetlosti. Kada vaš amarilis procveta, održite cvetnu stabljiku, ali ostavite lišće da nastavi da raste. Svoju biljku možete izneti na otvorenom tokom leta u delimičnoj senci ako želite. Zalivajte kada god se gornji sloj zemlje osuši. Prihranjujte ga tečnim đubrivom za cvetajuće biljke razblaženim na pola od preporučene doze svake 2 nedelje. Prestanite sa prihranom u avgustu i unesite biljku u zatvoreno ako vam je bila napolju. Lišće će se smanjiti, ali biljka ne bi trebalo da bude izložena mrazu. Uklonite sve listove amarilisa i vreme je da izložite svoj amarilis mračnim uslovima zbog mirovanja. U periodu mirovanja prestanite i da ga zalivate. Nedostatak lišća i vode podstaći će amarilis da pusti još jednu cvetnu stabljiku i on će vam procvetati i zimi. Kada primetite da raste cvetna stabljika, premestite biljku na toplo sunčano mesto u zatvorenom prostoru i počnite sa zalivanjem. A evo kako da negujete amarilis na otvorenom prostoru. Amarilis raste na punom suncu do polusenke, ali svetla senka je najbolje okruženje na otvorenom za ovaj cvet. Ako živite u toploj klimi, lukovice posadite tako kao u saksiji da vire jednim delom iznad zemlje. Ako živite u kontinentalnoj klimi, posadite lukovice tako da 10 centimetara zemlje bude iznad njih. Zalivaju se samo kada se površinski sloj zemlje osuši. Kada se pojave listovi, prihranjujte ga uravnoteženim đubrivom jednom mesečno tokom cvetanja. Kada amarilis precveta u vrtu, uklonite cvetne stabljike, ali ostavite lišće da nastavi da raste. Uklonite samo požutelo lišće. U jesen pre mraza nanesite sloj malča debljine 10 cm. Amarilisi u vrtu miruju tokom zime.
Amarilisi se razmnožavaju uz pomoć bočnih lukovica koje rastu uz glavnu lukovicu. Pred zimu, kada biljka miruje, iskopajte glavnu lukovicu i odvojite bočne male lukovice. Glavnu matičnu lukovicu vratite na mesto odakle ste je iskopali, a male bočne lukovice presadite u nove saksije. I ne zaboravite, kada sadite lukovice u saksijama, 1/3 lukovice mora da viri iz zemlje. Amarilis je otporna biljka, zbog preteranog zalivanja može da pati od truleži korena. Od insekata napadaju ga samo grinje i brašnaste bube. Prskajte ga samo hortikulturnim uljem, to jest uljem nima. 1 lukovica amarilisa, ako se neguje dobro, može da živi 25 godina.